Dakle, posle 3 časa igre izgubili smo rezultatom 4-2. Moram da kažem, opet veoma ću staru priču, to je da na početku ove takmičarske sezone da je neko rekao i pogodio nam ovo finale, polufinale, kao sigurnu varijantu, ne kvatimo se, sada smo nezadovoljni, mislimo da možemo bolje i sigurno se da možemo bolje. Moram da napomenem, da istoriji stvarno tenisa u Nišu se nije desilo da jedan kineski igrač dođe ovde da igra za jednu ekipu i da bude protivnik naše ekipe. Pored nešogodišnjih naših igrača, Karakaševića i Pajkova, i Kines, Vakcen i članova ekipe, i moram da kažem da su ovaj na papiru, makar ozbiljni favoriti bili, do prostolom, kazamo se da nije bačna situacija. Imali smo našu šansu u meču protiv Kineza, Sanči je vodio sa 2-1, u meču protiv Rusa Pajkova, koji baš je vodio sa 2-0 i došao preokret do 3-2. Sada kažem, dakle, imali smo našu šansu, nismo iskoristili. Pa, koji baš je igrač, on oci igrač trenutka, znači, dosta mečeva je dobio, gde je on gubio sa 0-2, pa je onda preokrenuo i tako dalje. Konkretno u ovoj sezoni je 2 ili 3 meča koje su jako važne bila, je preokrenuo, a sada se njemu to delo. Znači, to je jedan od najozbiljnijih igrača koji je zaista igrali u srpskoj zidni ikada. Igrao s Polskom, znači Levoluk je, moram da pomenem da je
koji hendikep nema desnu šaku. Dakle, šta da kažem, niko ne voli namerno da gubi, te i on tim sam mu je krivo nakon meča, ali šta ćemo? Znači, to je sport, to je snovi tenis, su mi ovdje, da kažem, lopice u kugla, tipa. Nadam se da ćemo popraviti svako drugo večer. Naravno, ne trebamo da zaboravimo da smo mi već od kako si na snovi tenisu Nišu postigli najbolji rezultat. Dakle, ali, kad smo već tu, nekako nam se čini da možda možemo još jedan urak dati. Pa ćemo kažem u petak to pokušati.